krstarimo i dalje padinama Kopaonika i Rogozne, beležimo dešavanja i predele u dolini Ibra, donosimo zaboravljene i nedopričane priče, ali se osvrćemo i na ljudske sudbine, težak život, radosti i raznovrsne pokušaje da se i na selu uspe. U danu koji više podsjeća na jesenji, put nas je odveo do sela u kojem života ima, a posebno iz razloga što i ovde ima povratnika, ali i mladih kojima je do sela stalo. Ima ljudi, ima. Živo je selo još. Ima mladi ljudi, dolaze vikendom. Radi se. Reka je blizu, evo ovde, evo pred moju kuću, evo ja zemide. Znači, plodno je. Ovo što je ovde, zemljište, sve se poliva prirodnim padom, dosta. Ljudi rade, seju tako papriku, paradajz, sve od povrća i žitarice, kukuruz, pšenicu i tako. Selo se zove Maljiće ili Maliće, kažu stari, upravo zbog toga što je oduvek bilo malo. Deseta kuća smeštenih u strani na desnoj obali Borčanske reke. Međutim, i u ovakvom malom selu zatekli smo više krava nego u mnogo većem. Ovde je krava sinonim za sigurnost i za to da se neće ostati gladan. Nisam od stoka, držim stoku, radim poljoprivredu, sve. Radio sam i tuđe zemlje, zemljište, brađivo tako. Sad je malo lakše, imamo mašine. Držim dve krave svinja, ranije sam držao više svinja, sad dve krave. Dve te svinja, tako, krmače. Može jedna dobra plata se vadi od dve krave. Proizvodi može se prodaju tu. Ovde, odmah u Sočanici, tu našim narodu. 100% krava, stvarno sigurnost. Znači, od nje imaš i proizvode i tele drugi dan isto imaš od nje da prodaš i tako. Na 3 km od Sočanice, eto duž reke Borčanske, kako je zovu, ili Mošničke, nalazi se jedno zaista lepo selo, Selce, možemo reći, Maliće, u kome zatičemo veliki broj ljudi iz razloga što postoje oni mladi koji su se opet vratili selu. Vratili se neki sporadično, neki sa ozbiljnim biznisom, da kažemo, i sa ozbiljnim namerama da na selu nešto i privrede. Sa nama je Milan, dakle čovek koji dolazi sporadično, odavde je potekao. Pa Milanče, reci nam koliko u stvari danas imaš vremena da se posvetiš selu i kada to dolaziš? Pa iskreno, od rođenja do školovanja sam tu proveo vreme svoje. Sve što mogu da nađem vreme da dođem, dođem. Kad ne mogu radnim danima, obično vikendom dovedem decu tu u selu. Znate kako, stanje kave su. Ovde na neki način imaju neku slobodu, širinu, izigraju se, trče i na levo krug. Bravo. Pa to je u stvari negde i princip da kažemo, da im pokažemo tu slobodu, a kada govorimo o tom selu nekad koje pominješ, kako ga se ti sećaš? Pa, lepi dani dinstva su tu bili. Kao dečko, da kažem, tu sam bio u Gornjoj Sočanici u školu do 4. razreda. Posle toga u Sočanici, znači celih 8 godina sam bio tu, Gornja Sočanica, i nažalost bilo je tu bombardovanje gdje je bilo mnogo dece. U Sočanice dođu deca ovdje, pravili smo turnire, utakmice, košarka, fudbal. Družnje bilo, što bi rekli, na nivou. Danas sve ređe nailazimo na vremešne domaćine koji mogu da nam pripovedaju o vremenima prošlim. Međutim, u Maljićima nas srdačno dočeka živahni deda Živojin, koji je zagazio u 10. deceniju, a oran da nam slike koje pamti i opiše. Ovo je naše selo, ovo Sočanica zovemo. Od muške strane ne verujem da ima starija od mene. A žena ima još poneka žena starija, a ne verujem da ima. Evo ovaj Vukomir Milićević, on je 1 godinu stariji od mene. Ne znam da li je živ. Pamti dugo i sve dok je raznovrsnih promjena koje su ga za života stizale. Podržava mlade i budućnost, ali se rado vraća prošlosti i drugačijim moralnim i drugim vrednostima. Pa drugačije je bilo, kako ti kažem.
To ima na priča svako vreme, donose svoje vreme. Sve se menja, pa i to. Ne može uvijek da bude to isto. Nekada je, ne mogu duša, boli što ga ne, ja sam pravio kuću i mnogi pravili kuću, eto taj komšija mi i ona i onama i tamo po selima, ovima drugima svima. To je se pomagalo čoveče, to je se, što kažu, no, jednom dušom disalo. A dobro, sad i nekako i otišao je narod, da te sprazna, ova sela da malo dalje prazna. Nema, ne po neko. Nema ko njih da pomogne, ali nema više one milostinje i onoga pomaganja. Znaš kako, po meni ovo sve nešto sa strane došlo. Evo, vi znate, dobro, možda i ne znate, mladi ste, ranije dok su bile ne vršalice, malo su dolazili, sve otud Kruševljani i taj deo da vršu. Oni su se čudili našem poštovanju, mislim, između sobom i to, kako to smo pomagali jedna druga, kad dođe vršalica, hej, jadna majko, kao ono da jedna druga. Sad, dobro, sad i to i njeme, sad i niko i malo ti ne vrše pomalo, imao komba i to, ali nema ono nekako, ne znam ni ja, gubi se to. To živo bilo, u šumu tidneš, na primjer, znači u ostoku. Eno, gore mi smo imali njive ili vade. Kad izađeš gore, to na sve strane samo čuješ pesma čobanja, laveš, pasa, rika, volova, živa. Šuma bila živa, ne sela i drugo nešto. Sad nemaš nigde ništa, sve to. Eto, sve to što ima, sašlo ko puta, sašlo, ne znam. Znaš kako, sve ono što ti išlo pre negde na stranu za poslom, znaš što za poslom su ljudi otišli. To je te tamo skućio, napravio malo kućice, nešto tamo vano i to. I sad deće od jednake, i ono što je imao i ono propalo, treba da ide, što gledam, sve ne znam, iznova nešto da radi, čisto sumnjam, ne znam. Kroz selo protiče reka koja je, kažu meštani, zadržala stanovništvo. Najplodnije oranice su pored reke, danas već gotovo svi u novim poljoprivrednim delatnostima koriste reku za navodnjavanje, ali se isto tako svi dobro sećaju detinjstva i mladosti kraj reke. Ja sam već blizu 60 godina, znam da je ranije bila mnogo veća. I ona nama živo znači. Ne samo za nas ovde, nego ovaj deo, to su sve livade nekad bile, to je sad odavde do Ibra, to je sve razoreno. 90% ljudi sad živi od toga ko radi poljoprivredu. Zna da bude plahovita, ali korisna je. Korisna je, kako da nije korisna, da nije reke, ne bi ovdje ostali. Ovo je loša zemljišta ovdje, da se ne poliva, nema ništa. Znači, plodno je u sliče reke. Najlepša slika je tu ova reka, dok su bila tu ova sela suseda, pravili smo, zagrađivali reku, kupali se, čuvali stoku, išli u školu peške sve tu niz ovo. Reci smo se kupali, evo ovde, pregradimo reku, pravili smo velike virove. Ranije je bilo topla reka, sad je već hladna. Ranije je imalo nas tu puno deca i kupali smo se po ceo dan u reci. Tu smo provodili. Imalo i ribe, tu imalo ribe nekad, kak i to odvrneš ovaj jaz u vodnicu, po kofa se puno. Imali su šarani iz Ibre čak. U stvari klenovi. Klenovi su dolazili, posle napravljen tu kod je vodnica, vodoskog jedan. I od tada nisu mogli više da prelaze, izgubili su. Sad ima pastramki, isto pojavljuju se, nego... Na Borčanskoj reci koja izvire na vrhovima Šatorica, uliva se u Ibar kod Sočanice, postoji 4 ribnjaka u kojima se uzgaja mahom kalifornijska pastramka, ali i šaran. Poslednji u nizu koji je napravljen nalazi se u selu Maljiće na 3 km od Sočanice i svoju perspektivu u ovom poslu pronašao je Miljan Miljojković, želevši da iskoristi potencijale reke na kojoj je odrastao. Rođen sam u ovom selu ovde,
Rastao sam pored reke, to je Borčanska reka, koja je čista. Tu sam se i kupao i pecao od malena i dan danas, što kažu ono, to mi je ostalo da volim da se bavim ribarstvom, da pecam i tako to. I tako smo i započeli da otvorim ovaj ribnjak ovdje u ovom selu, malom selu. Imam dva sina, jedan ima 22 godine, drugi 21, nisu zaposleni. Shvatam ja da ne mogu svi da rade u državnom budžetu, što kaže da budu na budžetu i u državnim firmama, neko mora da se bavi poljoprivredom. Pa eto da imamo jedan oslonac za njih, mlade, i pozivam da svi koji nisu zaposleni da probaju da se bave poljoprivredom na neki način kako se ko snađe u toj delatnosti. Zahvaljujući pomoći Ministarstva poljoprivrede vlade Kosova, Miljan je na svom imanju pored reke izgradio celokupan sistem koji mora da prati uzgoj ribe i polako popunjava maksimalne kapacitete. Na ova tri bazena tu je negde oko 6 tona, znači može da se proizvede ribe. Mi uzimamo mlađ od 20 grama, od 20 do 50 grama, koje mi hranimo, znači ovde, i koje dorastu, znači od 250 do 350 grama. To je najbolja, znači, riba, konzumna riba. I najbolje se tada prodaje u toj gramaži. Hrana je dosta skupa i tu moram isto da kažem da džak od 20 kg košta negde oko 40 evra. Znači, dosta je skup ovaj sport, tako da kažem. Tržišta, pa ove godine, mislim, prošle godine je dosta slabo bilo, ali kako smo se nadali, dobro smo prošli, zbog ove korone, gde nisu radili restorani, slabo radnje i tako to. A inače, ja se nadam u budući da će to da bude mnogo bolje, valjda će proći ova, što kažu, korona i ova kriza. U ovim krajevima oni koji su ostali na selu usavršavali su se u pojedinim poljoprivrednim domenima tražeći šansu na tržištu. Miljan se odlučio za uzgoj ribe, ne znajući na početku koliki ga posao očekuje. Kad sam otvorio ovo, video sam da je to mnogo drugačije, da je to ozbiljan posao i da treba mnogo pažnje da se posveti ovom poslu. I tako da smo mi i deca morali malo više da posvetimo pažnje, jer ova reka je, kad dođu kiše, mnogo je velika, pa dolazi do izlivanja, moraju da se čiste rešetke koje dolazi voda. Znači, to mora da bude neko non stop ovdje, 24 sata. Na kraju nam je ispričao da ima velike planove kako bi maksimalno zaokružio proces uzgoja, ali i distribucije. Želja mu je da otvori etno restoran i na taj način privuče sve ljubitelje ribe, ali i prirode koja je u ovim krajevima posebno lepa. Svedoci smo da u svakom selu gde postoji reka, postoji jedna stara vodenica. Upravo negde, kada obilazimo ovakve ruralne krajeve, želimo da zabeležimo i te momente koji podsjećaju na nekad staro vreme u kome se do, eto, šake brašna teško dolazilo. Jedna takva vodenica je ovde u selu Malići, na 3 km od Sočanice, na Borčanskoj reci, i kažu da je nekada ovde radila danonoćno. Ova vodenica je, znači, jedna od tih par vodenica koja je do pre par godina, znači, mogla, znači, u svako vreme, znači, leti, zimi, da funkcioniše, da radi, da se melje na njoj kukuruz, pšenica, heljda, ko šta sejo, ječam, raž, ovac, znači, to je, znači, bilo za, koristila se za mlevenje, znači, brašna, odnosno žitarica, da bi se dobilo brašno, i to brašno se koristilo, znači, nekada za ishranu ljudi i za ishranu stoke, znači. Žito se mlelo, nije kao sada se kupovalo brašno. Ja se sećam lepo kad smo vrli svoje žito, pšenica stigne, odnese se u onamo, u vodenicu. Vodenica se naklepje, kamen ima, koji je donji kamen i gornji kamen. Donji kamen je fiksiran, donji, a gornji se okreće i melje. Žito izbacuje brašno. Onda česta sita se sejalo brašno i
mesile žene, tako se jelo. I da je sreće pa da eto, i opština i neke druge centar za kulturu, jer ovo je kulturno dobro, znači trebalo bi da uložimo, znači da to renoviramo, da popravimo, da to pustimo u funkciju, da funkcioniše, znači da evo pristupni put ovde, da mnoga deca i ne znaju šta je Vodenica Potočara, znači ovde bi mogli da vide i kako to funkcioniše i šta radi i eto da bude za opšte dobro, znači za nas ovde naše selo, dolazili su i drugi ljudi, znači sa drugih sela da melju žito. Pa meni je deda pričao da je ona nekad u našu reku, da je ona pola sočića ranila koliko su oni mleli. A moj dede 904. rođe, znači još, ona još pre bila. Tako da ova Vodenica sad, eto, nije baš ispravna, znači evo ja sam doneo tu neke samare da je to malo popravim, da je malo pokrpim ono što mogu, malo cementa smo prineli tu. Doneo sam novu, da kažem, novu staru bukvu gore da zamenimo. Jedini ovčar u selu Maljiće je Miloš. Pre samo nekoliko godina držao je i po stotinu brava, danas nešto više od desetak i priča nam kako za ovakve delatnosti nema podrške. Nije odustao jer je za ovce vezan, kaže od malena. Oduševilo nas je i to što smo u njegovom dvorištu videli živinu skoro od svake vrste. Plata mala, deca, morala nešto se radi. Imao sam dva studenta, to je školovo. Ćerke se udale, sin, tko sad i on počeo da radi, ali plate su male, ali mora nešto se radi. Poljoprivreda, stočarstvo. Počeli smo sa maline, ovci, imao sam negdje oko 80 brava, prodao sam i prepošle godine. Sad sam ostao na 10 brava. I to teško ide, treba da se čuva, treba da se gleda. Treba da se čuva, za nju nema ni svetak, ni petak, ni mora nos ovdje da se ide, kad je lepo vreme. Neće ovca da se polaže, mora da se čuva, da se pusti, da ide, da radi, da pase. Nije se svaka kuća imala stoku, imala i krave, prvo volove, pa su bile krave, a sad nema, cijela Sočanica nema, 4 krave ovde. Nema, neće, narod ocelio, evo Kašmala tamo nema, 4 kuće ovde kod nas isto. Vraćaju se, ali svi imaju na stranu, Sočanicu, Mitrovicu, Leposiće, dalje, ali... Ko će da radi, ko ima snage da radi, ko ima čobanina da se čuvaju. Sve da se pripremi seno, dobra pašalu koja ima da se pusa, da se čuva. Posle prodaju se jagaci. Mleko nema, to ne muze nikako, sad ovce ne muzu. Vuna se isto ne otkupljuje, to baca se isto. Jagnjat samo drugo. Ali ove godine ova korona udarila, niko nije ni prodao, slabo si prodalo, slabo nema. Ovce hoće planinu, gde je prostranstvo veliko, Borčane, Rudine, visočije delove, gde bi malo prostranstvo veliko da se čuvaju pašaluci. A ovde kod nas uženo je to, nema. Šuma je i ovo, obrađuju se pomalo njive tamo, vamo kojima i teško ide. Primo je kosovske subvencije za ovce, a drugo. Od Srbija niko ništa, niti ko dolazi, niti ko pita, niti... Nema, niko ne vidi seljaka. Ko može da radiš, može, ko ne može, niko. Svak za sebe radi, pomoć. Rekli smo već da u ovom selu ima povratnika. Upravo su oni garant da će selo opstati, bar dok su oni živi. Radili su u pečalbi, mučili se od nemila do nedraga, skućili u nekom od gradova u regionu i danas opet u zagrljaju korena. Išli smo zbog zapošljenja, nije imalo u opštinu Leposavić. Nisu mogli svi da se zaposlu u Leposaviću. Prvo sam radio u Kragujevcu, pa sam se onda vratio kod vojske u Mitrovicu, u vojni remont. Tu sam, još nismo penzionisali, vodimo se kao u civilnu zaštitu. I sad sam tu, otac mi tu, imam gore stan, ali familija mi gore, ja tu zbog oca i imam neke maline i ovog kravu sam im uzao tu. Ono što sam ostavio iz detinjstva, sad ponovo se vraćam da nastavljam to da radim. Na kravu, onda imam maline, te kokoške da živim neke domaće i svinje, jednu, dve svinje. Ja sam dolazio stalno preko vikenda tu. Radili smo, pre smo držali krave dok smo bili sa bratom zajedno i posle otac, dok je mogla majka, dok je bila živa. Držali smo kravu, kad je majka umrla, morali smo da prodamo. Ja sam se vratio sad tu ponovo i eto sad
držim ponovo kravu. Pa sigurno baza uvek i dok smo bili svud, mi svi ovde iz ovog sela išli smo svud, radili smo, ali uvek ne vuklo da se vratimo tu gde smo rođeni. Tu sam gde sam rođen, tu se najbolje osjećam. Tu mi je najlepše. Obilazeći ruralne krajeve opštine Leposavić, često naiđemo na ljude koji su posle, eto da kažemo, desetina godina se opet okrenuli selom. Iako nam oni kažu da nikad tu vezu nisu prekidali, međutim, ono što mi zatičemo poslednjih godina jeste da su se i te kako predali onim istim stvarima od kojih su nekad otišli, da kažemo, tražeći negde parče hleba u urbanim sredinama. Vidinka je jedna od takvih žena, žena koja potiče sa sela, međutim, u jednom trenutku ste, da kažemo, živjeli u gradu. Da, 30 godina. 35 veće, ali odavno smo i ovde više nego i gore. Mora da se radi poljoprivreda, deca velika, tako da mi posla nema gore. Mi da radimo i onda što bi sedeli džaba, bolje da nešto radimo. Je li vam teško pao taj povratak? Pa ne, ne. Ja sam dete sa sela i kod mojih sam radila i ovde sam radila i kao mlada i pomagala svekru i svekrvi. Svi smo radili, ne samo ja, Dever mi je trva i svi ovde koji žive. Tako da nije ništa teško, samo ko hoće. Pa vremenom se negde čovek malo, da kažemo, prekine sa nekim poslovima, evo danas držite kravu, imate kokoške, imate svinje. Jest. Da li se taj povratak desio, da kažemo, spontano, sa nekim godinama ili kako je došlo do toga? Pa tako, spontano. Spontano, eto, čisto. Živimo tu i onda ajde već, kad već deca velika, i onda mi ajde da tu kravu smo uzeli. Ne možemo bez mleka i mlečnih proizvoda, što bi dobro i kupovali, ali nema gde ni da se kupi. Slabo narod i to drži, neće da rade, nemam pojma šta je, ali uglavnom, ništa to, ništa nije ni teško, ni seno, imamo mehanizaciju svu, muž, deca pomažu i tako. A kakav odnos imate vi, neko koje, eto, kažete sa sela, ali kakav odnos imate prema ovom selu? Ovo je jedno lepo selo? Lepo selo, lepo, stvarno. Ja mislim da je možda jedno i najlepše u okolini Sočanice, ovako, mislim, to su zaseoci, ali stvarno je lepo. Evo, baš i od mojih gore iz Mitrovice, iz Komšiloka koji su dolazili, svima se sviđa, stvarno, mislim. I put nam je blizu, i asfalt, mislim, i eto, sad se imaju i kola i to, malo ta struja nam nešto slabija, ali valjda će se popraviti to. Rakija u ovom kraju ima posebnu ulogu i ne postoji domaćinstvo koje je ne proizvodi. Dragiša je po kvalitetnoj prepečenici poznat nadaleko i s ponosom nam pokazuje osvojene nagrade i priznanja koja samo dokazuju da ono što smo tog dana i probali ima i zvaničnu potvrdu da je dobro. Unazad nekoliko decenija kraj u slivu Borčanske reke nudi proverene stvari. Naš kraj, da kažem, zadnjih godina je poznat po proizvodnji, znači malo većih količina rakije, a ranije je to bilo mnogo, mnogo manje. Znači to su bili neki voćnici, da kažem po znacima navoda voćnici, neka džanarika, neka belošljiva, znači ili šljiva moravka, požegača, znači po nekim plotovima, po nekim obalama, znači gde je jednostavno, da kažemo, gde nije moglo nešto drugo da se iskoristi, posadila se po neka šljiva voćka i onda eto, od toga se pekla neka mala količina rakije. I eto, to je bilo što kažu za koju uvek, znači rakija, šljivovica ili neka druga, znači za od rođenja do krštenja, venčanja i nažalost i da i kad je smrtni slučaj, znači tako, znači kad su slave, uvek se rakija koristi kod nas, ovde tradicija, znači. Mlađi proizvođači rakije, vrsni voćari, koristeći se inovacijama i obrazovanjem, u mnogome su uticali da rakije bude više, ali i da se kvalitet popravi. Gile, kako ga zovu, govori nam o spoju tradicije i edukacije.
to govori znači da ta tradicija koja je postojala kod nas da je znači samo to unapređeno, ništa drugo. Znači to su i ranije ovdje ljudi pekli dobro rakiju, znači da kažemo možda i odlično, ali ljudi nisu ni kao iz mnogih oblasti nisu imali znači dovoljno znanja. Uključili smo se u emancipaciju znači ljudi ovdje znači da ih ono što mi znamo, znači iz nauke i ono znači iz praktičnih znači stvari da ih ovaj malo ljudima pokažemo, kažemo nešto šta je bolje, šta je znači šta je loše, šta treba da se radi, šta ne prilikom pečenja rakije. Tako znači da je ovo samo znači neka kruna svega toga što smo radili za njih, da kažemo 20 godina, znači lično ja i mnogi ovdje znači komšije i da kažem cela oblast ova znači Ibarske doline, prvenstveno opština Leposavić. Znači za naš kraj ovdje zanimljivo, znači ta žuta rakija, znači obojena. Svi kažu obojena, nije ona obojena veštački, znači to je odležavanje u nekom lepom hrastovom buretu. Znači i sama ekstrakcija, odnosno rastvaranje, alkohol koji rastvara znači to drvo, stvaraju se ta etarska ulja, znači ona rakija znači godinom odležavanjem dobije na kvalitetu, znači dobije na gustini, znači dobije na boji, dobije na aromi, neke negativne osobine znači koje da kažem osnovna rakija znači koja je ubačena u buretu, ako ima tih negativnih osobina, znači to drvo na neki način neutrališe i upije. Tako znači da što starija rakija, to je znači bolja, kvalitetnija u principu, ali opet osnovna rakija mora da bude urađena vrlo kvalitetno, znači počev od sirovine, da eto to je baš čitava tehnologija, počev od znači podneblja od zemljišta, znači kako je zemljište, da li je evo naši voćnjaci su uglavnom na brdima, osunčani, znači na promaji. Jeste mali prinos dao i dosta je proizvodnja uslovljena vremenskim prilikama, jer ovdje ako je loše vreme, znači ako su sušne godine, znači tanka je zemlja, ne može da izdrži znači taj rod. Ali je zato kvalitet rakije šljive odličan, znači i od tako dobre sirovine mora se napravi i dobra rakija. I onda nas je iznenadila jedna pesnikinja, Snajka ovdašnja, rodom iz Nerodimlja. Pored toga što nas je dočekala pesmom, odmah nam je pokazala i da je vrsna domaćica. Posle rakije, domaći sok i kolači, donekle nam povratiše snagu. Svaki kamen teško breme nosi. Dani lete brzinom zvuka. Hita seljak svojoj njivi, hlebu belom od crnih muka. Usnula polja lagano se bude, vinogradi šume na blagom piru. Vetar njiše tanani listić, nežno miluje zarudelu šljivu. Tako da sam prihvatila način života baš onakav kakvim ljudi ovdje žive. Usvojila sam njihova pravila, razlikovala su se od mojih naravno, i dobro mi je išlo, mogu vam reći. Naravno, rodila sam dvoje dece, najveća radost, jel tako, i oni vole da dolaze ovdje i sada ja poštujem njihovu želju. Stalno dolazimo ovdje, obilazimo. Evo i ova korona je sad učinila svoje. Vratila nas je na selo, jel tako? Ovdje je čist vazduh, svašta se nešto ubere, doduše mi svašta nešto i posejemo, pa onaj uberemo svoje plodove. Potrudimo se, ništa ne može lako, naravno. Ali trudimo se i ja i deca, tako da... Sasvim normalno, utopili smo se sa sredinom, mislim, nemamo nekih problema, niti živimo u nekom ludilu, ono kao da ne treba tako. Nama je ovdje lepo. U percepciji života, srpski seljak je najlepše zanimanje. Sve je došlo i prošlo, srpski seljak je ostao. I srpski seljak će uvek ostati i opstati, jer je najpošteniji, živi od svog rada, nezavistan je, jedini nezavistan u ovoj situaciji. I to je ono što nas održava i to je ono što mene raduje. Mislim da ću se potruditi da neku svoju starost provedem na selu, ako je doživim, naravno. Pa ništa lepše od zelenih livada, od rodnih njiva,
zarudele šljive. Prošetali smo i sa Dojom, koji je jedan od onih što se i pored svakodnevnog posla u opštini svakog dana i selu posvećuje. Dosta smo mi otišli, ali uglavnom svi se tu vraćamo, zemlja se obrađuje, svaki dan se skupljamo. Nijedna kuća još nije prazna. Iako Gile, na primjer, u Mitrovicu, ovaj ima kuću Sočenicu, ovaj tamo u Mitrovica, ja sam dole, svi smo tu. I radi se, pogledaju nam, pogledaju sve to obrađeno, sve. Dosta se radi, svi mi dosta radimo, baš ne zna ko je veći radnik. Tu mi dok smo Gile, Milja, ja, Mija, deca naša, neće. Što bi rekli, liznulo kantu i neće u selo. Evo ga, moj sin, prvo tu, dobro, ovaj livo, dole ima drugo. Neće. A blizu, nama 3 km mi se oči se dovde. Poslednji segment u ovoj emisiji smo posvetili kulturi koja je sve prisutnija u čitavom regionu, malini. Sa Milošem smo obišli njegov zasad na kojem uzgaja retku vrstu u ovom kraju, polku, i saznali pojedinosti. Ova vrsta, da kažemo za neupućene, svake godine na kraju sezone se pokosi i iznova s prolećem niče i donosi obilan rod koji se bere sve do novembra i prve slane. Ovde sam posejao polku na površine parcele 28 ari, a to je 25 ari površina maline. Malina je na četvrtoj godini, sadeke ove godine, 4 godine. Što se tiče prihoda, ja sam zadovoljan. Izlazilo je prošle godine na 4 700 tona, ove godine izašlo na 4 tone. Cene su povoljne bile, dobre su cene bile. Ovu godinu po 2 evra. Moja malina ide kao organska malina. Prihvaćena je od početka kako sam počeo da radim s malinom. Ne baca se ništa, ne prska se, samo vidite stočo đubre, ovče se baca. I polivanje kap po kap, čisto, prirodno i veštačko, ovo đubre, stočo đubre. Hemikalije nisu upotrebljavane nikakve. Niti je đubre veštačko, samo stočo đubre, ovče đubre. Pa za malinu je dobro ovaj predo naš ovde, samo dosta hoće vodu, ko ima vodu, isplati se. I na primjer, ova njiva moja ovde, bilo šta drugo da sam sejao, ja ne bih mogao toliki prihod da zaradim ko sam za malinu se zaradi. To izlazi negdje dobra cena, sada ako nešto ne bude kasnije narednih godina da popustili, sad što se tiče sada ovih zadnjih godina, dobre su cene. Isto da postignemo sami, ne može da poberemo sve, plaćamo berače, to je ono 4 berača. Bere se od juna meseca do zavisi, do oktobra, novembra, dok ne padne prva slana. Kad završi prva slana padne, onda znači prekida se branje. Kad bi mogli berači da budu redovni, da se nađe da ljudi beru, možda bi se povećali, ali ovako teško ide. Neće niko narodni da bere. Dođu, beru deca i mladi po jedan dan, drugi dan ga nema. Prošlo leto sam teško nalazio radnike. Ja plaćam, nema šta. Zna se koliko se plati dnevnica i dole ima hladnjač, predajem to u hladnjaču, ali teško je bilo. Ne može da nađe, nema, neće niko da radi. I zbog toga sad moram da smanjujem malinu, da držim kravu. Opet ima sad mašine, spremi se seno i... Pregazili smo uzduž i popreko jednoplaninsko selo koje, kao i sva ostala ovakva, ima posebnu dušu i meštani posebne navike mukom stečene. U sledećoj emisiji predstavit ćemo pandan ovakvom selo kraj Ibarske magistrale koje sve više prerasta u predgrađe Sočanice.